거야 이제 막 알람 있으면 Ne, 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 brzo, brzo, ja ti kažem samo, ako dođeš kod mene u salu na treniranje u dva. Ha? Jedna bela roba. Pa ne mi mi jako, ali na to je sad ima da naša ulazi da ćeš raditi. Ali mi mi jako. Dobro, jedna vas je treba imate neku drugaricu na tozu. Pa ne, ako to istraja. Jedan nam je nešto rekao da se ona vraća iz faksa u dva. Sad ne znam da mislim da si ima da što ne znam. Ja mi uđe kuda kako je. Pa, eto, pitaj se kao pošto pa. Znači, je li mora online gdje? I kolektiv. Ne, ti se ako ne hoće sa mnom, ja se vem dina i znači večera. Potom učiš Ani kao radi, ali ako nisi mi jako radi. Čak da ja vidim koga sam sam tjela pozvala. Učenica šminka se. Šminka se. Sprema se. Možda ovako. Slobno. A? Ti nije puno? Ne, ne, ne. Izlaziš.
protkažem se vrezu, ništa, sad sam baš ovo... Ne, ne, gdje uzastopno ono, tako samo posao. Da. I od danas malo da mi svanje. Da je auto. Prodeš. Ti mi javi, ja sam pisala tvoju mamu. Kraći te? Si imala nešto pravi. Jeste, da. Da. Da to pustili. Mhm. Teklar.